15. marta otvara se vaša izložba u Zrenjaninu. Ja sam tamo video, nisam brojao. Koja vam je to otprilike izložba po redu? Vidim da je veliki broj tamo onih statusa. Otprilike tačno je 18. samostalna izložba. Znači, ne znam sad koliko je grupnih, ja piše više od 50, ima sigurno i više. Ne znam tačno, morala bi da pobrojim, ali samostalna je 18. Znači, slavimo punoletstvo u Zrenjaninu, eto tako je. Ili otprilike 70-ak ukupno, tako sam dobro razumio. Pa sigurno, mislim, verovatno i više, nego nešto povremeno zaboravim i da napišem, da ažuriram biografiju, bar što se tiče tih grupnih izložbi, što se tiče samostalnih, to je to, ali grupne, sad... Meni to nekako za mladog umetnika deluje onako ozbiljna cifra, moram da priznam. Je li to zaista velika cifra, ili to meni sam lago kao lajku čini? Pa jeste, jeste veći broj, mislim... Jeste, veći broj samostalnih izložbi, mislim, i neke starije kolege nemaju toliko, a s druge strane postoje kolege koji imaju i mnogo više, mislim, a da kažem, nekih su moji godina manje više. Tako da, sad, to je opet relativna stvar, ali da, može da se kaže da to jeste neki veći broj samostalnih izložbi. Naziv vaše izložbe je Iza ogledala. Jeste. Šta si krije iza ogledala? Pa, kažem, svašta. Mislim, ja, kao što ste malo pre rekli, znači, bavim se jako dugo proučavanjem ljudskog lica, to da, ali između ostalog očiju, naočara, sunčanih naočara, i samim tim koje zapravo podsjećaju na ogledalo. Jer su naočare reflektujuća površina, pogotovo ove sunčane. I zato i kažem da se iz ogledala može naći mnogo toga. Spomenula sam sliku, naslovnu sliku izložbe, znači koja nosi naziv Iza ogledala i devojku koja se šminka i opet jedno, na toj slici se i vidi deo ogledala, ali sa... ne sa reflektujuće strane, nego sa druge strane, koja je opet donekle reflektujuća, pa se i tu opet nešto ogleda. Tako da to sve može da bude shvaćeno vrlo, vrlo dvojako, kao neki fenomen refleksije, što je i naziv bio mog doktorskog rada, pošto sam proučavala refleksiju, kažem, u očima, u naočarima i uopšte, to je vrlo, mislim, naočar, ako posmatrate, jedan vrlo zanimljiv, specifičan predmet, jer pogotovo naočare za sunce su kao dvojak, kako da kažem, štite oči od sunca, jel, i zaklanjaju, znači, njih, tako da mi ne vidimo oči, ali s druge strane, zapravo možemo videti šta se u tim naočarima reflektuje i samim tim možemo da vidimo ono šta mi zapravo gledamo, mislim, zapravo, šta bi mogli da gledamo, pošto oči su opet sakrivene, pa možda taj neko iza naočara za sunce gleda u nekom desetom pravcu, a naočara oslikavaju nešto totalno drugo. Tako da, kažem, iza ogledala može stvarno svašta da se nađe, mada ovo je inspirisano zapravo Alisom u zemlji čuda i da kažem, knjigom ili crtanim filmom ili već šta se krije iza ogledala. Pričamo o ogledalu. Negde čini mi se da je to ogledalo pa možda i sudbina i usud današnjih vremena. I moram da se pitam da li je ogledalo u ovom slučaju alat ili je to
hendikep ovog vremena u kome se nalazi. Nekako, svi se gledaju u ogledalu, sve je u ogledalu. Slike koje sada i fotografije koje radimo su nekako u ogledalu. Da, i o tome, da, to je neka vrsta montirane stvarnosti ovaj, u kojoj se mi svi nalazimo i da, jest, sve oko nas je ogledalo i mi se prosto ogledamo u našim telefonima od kojih se generalno ne odvajamo. Ovaj, sredstva su bila vremena bez telefona, sad prosto ne možemo da ih zamislimo, ali kako da kažem, kad pričamo i o društvenim mrežama, znači na primjer Instagram, Facebook, ne znam sad, popularni ovi TikTokovi i različiti te aplikacije, ali recimo Instagram, sad vi ne stavljate sliku, odnosno fotografiju na kojoj ste loše ispali ili ne znam šta, to je sve tendenciozno namešteno da izgleda onako kako treba i da se na taj način predstavi svetu i onda mi idemo i gledamo neke savršene fotografije nekih savršenih ljudi i njihovih savršenih života ovaj, i onda kažemo ono, wow, zašto ja ne živim tako ili zašto ja ne izgledam tako ili ne znam šta, i onda recimo ukoliko bi mogli da upoznamo tu osobu i vidimo je kako stvarno izgleda ili kako stvarno njen život izgleda, verovatno bi shvatili da je to nešto totalno, možda ne totalno drugačije, ali da definitivno nije stvar koju mi vidimo na društvenim mrežama. Tako da ja mislim da ljudi, pogotovo deca, mislim da bi trebalo malo da povedu računa, ovaj, prosto ne da oni povedu računa, nego da jednostavno sa rezervom gledaju to što vide, jer je pitanje da li je nešto, da li je to sve stvarno. Jer čula sam da su deca recimo anksiozna kada gledaju ljudi uopšte, kažem, kako neko savršeno izgleda, kako ne znam gde živi i ostalo, i da prosto osjećaju ne, se loše zato što to nisu oni. Tako da ja mislim da prosto svi mi treba da pazimo, jer sve to što vidimo, pitanje je koliko je to tačno i koliko sve je jedna velika, velika iluzija. A opet i vi slikate iz ogledala i vas to fascinira. Da li je moguće pobeći nekako, evo, od toga? Slažem se da je to nešto što je pogrešno, što je zaista hendikep ovog vremena i nešto što nije dobro, jer pa previše živimo u vizualnoj civilizaciji, previše vizualnoj civilizaciji i sve što nije viđeno, što ne može da se možda sad interaktivno negde i osjeti, to dirne kao da ne postoji. Zato imamo to da deca više ne čitaju, niko neće da čite, jer slike koje se stvaraju u glavi, ako su one mnogo lepše od ovih, nisu dovoljno, da tako kažem, interaktivne, kao sada ove koje ima. Ja ne bih rekla da deca neće da čitaju, pošto opet kažem, ja sam se isto začudila, ali deca čitaju. Ovaj, dosta. Ako izmemo mobilne telefone? Ne, čitaju knjige. Ovaj, kao što rekao, bar deca koje dolaze kod mene na časove slika, ja znam sigurno da čitaju. I ja sam se jako prijatno iznenadila, pošto sam ja kao klinka jako puno čitala. Mislim, čitam i sada, ali znatno manje nego onda. Tako da oni vole, čitaju, ali s druge strane, kako pobeći od ogledala ili zašto to mene fascinira, ili, mislim da ne možemo da pobegnemo, mislim sve to oko nas možemo jedino samo da doziramo, da probamo da doziramo ili da probamo da prilagodimo količinu informacija koje primamo, da li vizuelno ili već bilo kako. Pa na neki način to što slikam, jel, pokušavam da prilagodim i sebi, prvenstveno sebi, ali naravno i posmatračima, onim ljudima koji gledaju moje slike, da nekako
to spakujem u neku prihvatljivu dozu onoga što svima nama možda odgovara i što nam se čini prihvatljivo, da nije previše, a da opet nije ni premalo informacija na neki način. Pa sad opet ja se možda bezobrazno i poigravam sa tim, pa kažem iza ogledala šta je. Mislim, može biti ono šta god ja želim da stavim. Pošto u ovom slučaju u svojim slikama ja sam bog i tvorac slike, kako da kažem. I ja donosim odluku šta ćete vi na mojoj slici da vidite. A vi nemate one momente kao, čini mi se da je to Dali imao onu foru kada ga pređe pa kao, jeste to i to hteli da naslikate i on kao, da, kako ste, pa dođe neko drugi pa nešto sad sa drugim nekim viđenjem i onda kad mu piše onaj čovjek i kaže, pa tri različite žene su rekle ovi, pa kaže, to je, zapravo je slika ono što gledalac ili tako da kažemo neko posmatra. Da, istina je u oku posmatrača, isto kao i lepota, jel, je u oku posmatrača, tako da neki put u nekim slikama postoji nešto čime sam se ja vodila kad sam slikala, postoji stvarno, ali nije, mislim, nije u svakoj. I naravno da je svako slobodan da protumači sliku, moju sliku na način koji se to njemu, koji se njemu dopada. Mislim, nema razloga da sliku tumačimo samo na jedan način. Mene je inače uvijek nerviralo u školi kad smo sad čitamo neku pesmu ili priču i onda kao šta je tu taj pisac hteo da kaže, pa ti sad analiziraš po njegovom, da možda negde i jeste. Ali mislim, otkud mi znamo čime se vodio taj umetnik kad je baš pisao određenu priču, pesmu ili knjigu, možda je baš nešto kroz desetog hteo da kaže, a mi smo protumačili, ne znam, onako kako se to nama svidelo i kako nam je odgovaralo u tom trenutku, tako da slika generalno je podložna različitim tumačenjima. Kad ste spomenuli obradu nekog književnog dela, pa recimo i slike, zar vas ne nervira upravo to kad ste rekli u školi? To je mene jako nerviralo. Zašto ja moram da učim kako je neko drugi skapirao tu pripovetku ili tu knjigu? To je prosto moja lična stvar, kako ću ja to da interpretiram. Isto tako i sa slikom, to što vi kažete kao posmatrač, negde imam pravo da mislim da je to možda to je sad. Možda umetnik nije uspio da me ubedi u nešto drugo, ali negde oboje smo u pravu. Pa, sad, kao što kažem, mislim, ja se bavim iluzijom na neki način i stvaram u svojim slikama neku svoju sopstvenu realnost i pokušavam da ubedim posmatrača da je to čime se ja bavim, da je to zapravo istina. Tako da, mislim, to što sam predstavila na slici, da je to, jel, istinsko stanje slike ili već da je to nešto što se stvarno desilo. Ali sad interpretiraju i sliku, mislim, isto kao i književno delo. Sad nije da mene to nervira, ne nervira me. Mislim, svako opet ima pravo da kažem da jednostavno neku stvar kaže o mojim slikama, a da ja to nisam. Vaša slika Iluzije je zaista onako vrlo interesantna, sa puno oštrih linija i sa, kako da kažemo, puno igre svetla. A šta je za vas zapravo iluzija? Pa,
mislim, kao definicija iluzija šta je, ili šta je moja slika iluzija, ili šta ona predstavlja, jer... Mislim... Ajde ja se da budem umetnik, pa evo ja sam postavio pitanje šta je za vas iluzija, a vi kako tumačite to pitanje, podgovorite. Pa, ako govorimo o slici iluzija, sad, zašto je iluzija fotografisana i nameštena je na taj način da deluje kao da su neke zgrade u pitanju i reflektujuće površine u stvari uopšte nisu zgrade u pitanju, nego su ogledala koje su na taj način postavljene da deluju kao da su neki prozori i neke ogromne zgrade. Zato se zove iluzija, znači slika. A iluzija za mene, mislim, je obmana na neki način, obmana čula i uopšte može se reći obmana na bilo koji način, što opet ne mora da znači da je iluzija loša. Neki put i nije loše imati neku iluziju, pa ko zna, možda ako stremimo ka njoj, možda se ona u stvari pokaže da nije iluzija, nego da je nešto zapravo dobro i nešto što bi mogli da postignemo, pa iluzija preraste u stvarnost. Eto, otprilike tako nekako. A kažete mi, ja vidim da vam je dosta, na dosta slike koje sam video su motivi delovi tela. Delovi lica, da budemo. Delovi lica, da. Da li je deo te iluzije, ja sam to nekako skapirao, da jednostavno to savršenstvo određenog dela tela, određenih linija, određenih, evo i ova slika iz ogledala nekako je to što treba da bude. Na svakom tom delu ne bi ništa ni dodao ni oduzeo, ali sa druge strane, posle dužeg vremena negdje izaziva bol, kao ono slušanje CD-a, prosto previše čisto. Previše savršeno, previše bez mane, da tako kažem. Da li je potraga za tim idealnim linijama, telom, licem, šta god zapravo iluzija? Pa može da bude. S tim što, mislim, ja sam sa tim delovima tela, odnosno lica, mogu da budem kao neki plastični hirurg, da dodam i oduzmem onoliko koliko je potrebno sa usnama, nosem, jel, očima. I sad ne mogu da kažem da ja to baš radim, ali volim da tim slikama predstavljam, znači da materializujem, da to stvarno izgleda kao da su to usta, kao da je to nos, kao da je to oko, s tim što je to onako nekim predimenzionirano. Te slike su velikog formata, što, mislim, pre bi bio neki džin nego stvaran čovek, ali i tu čovek treba da nađe neku granicu šta će tačno da prikaže, mislim, koliko će duboko da uđe u poru tog lica, u poru, ne znam, usne. A s druge strane, jako je zanimljivo, pošto na licu imate više različitih, kako da kažem, materijala, ajde. Jedno je lice i koža, jedno je oko, kao totalno druga materija, jedno su obrve ili brkovi. Tako da je jako zanimljivo kako sve to kao različiti materijali egzistiraju na zapravo jednom malom prostoru, da kažem. Tako da mi je to isto bilo zanimljivo jako da proučavam. Gledajući te vaše slike, jedno pitanje se nameće, barem meni. A to je, obzirom da su vam te forme gde su usne, gde su oči, nos, da kažemo light motiv. A to su, kako ih ja nekako vidim, pa kako se sjećam, ono, obično su to neke blage linije. Zaobljene blage linije. E sad, koliko su one odraz i potreba za tim blagim linijima, ili kako ste rekli sada, za raznim tim finim materijalima od koga
su ti delovi sazdani. Koliko je to odraz vaše unutrašnje gmira ili je to jednostavno možda negde latentna agresija, obzirom da ako ono što smo rekli malo pre, komad, izdvojeni komad tela, gde ste sami rekli uvećenih proporcija, može da ga dovodi na nivo nečega što idealizujemo. O tako. Šta bi moglo da bude od ta dva? Nisam sigurna da sam razmišljala o tome na taj način. Ne mogu da, mislim, idealizacija možda, ali s druge strane ja povremeno, mislim, imam tendenciju sad na nekim slikama da malo preuveličam neke stvari u smislu, ako je negde malo koža crvenija ili malo zelenija ili ne znam šta, da je stavim još više i crvenu i zelenu ili plavu ili prosto da pojačam ovaj ton koji je stvaran zarad boje na slici i zarad toga da bi, pošto ja volim boju inače, mislim, i kad sam pogledala, kako poređala ne, slike, shvatila sam da je većina mojih slika pretežno ili plava ili pretežno crvena. Nekako, ovaj, tako to ide. Sad, da li boja opet može da predstavlja neku vrstu agresije, mislim, odnosno da li boja znači nešto, što kažu da znači određena boja. Sad šta bi ta crvena ili ta plava trebalo da predstavljaju, opet nekako rekla bih da su potpuno suprotne ovaj, u značenju. Možda može biti jedno i drugo od toga što ste me pitali. Znači, malo pasivna agresija, malo kako da kažem, to idealizovanje tela, odnosno lica, usana možda, ili očiju, otkud znam. Tako da pretpostavljam da bi mogli o svakoj slici ponaosob da pričamo i da bi vjerojatno svaka rekla nešto drugo. Osim refleksije u njima, otkud fascinacija očima? Pa, ne znam, slučajno sam to ovaj, otkrila, zaista. Na fakultetu, kad smo završili sa mrtvim prirodama ili modelima i ostalo, ovaj, uglavnom, svi smo negde proučavali sebe. Tako da sam i ja krenula da radim neke ovaj, autoportrete. I pošto vi ste sebi jel, najbolji subjekat, meni je bar tako bilo, stalno si tu sam sebi, jel, možeš da se zagledaš, mislim, ne moraš nikog da čekaš da ti pozira ili da, ne znam, znači ti si sam sebi tu uvek, možeš da se vidiš i pretpostavljam kad sam proučavala sama sebe, da su mi oči ovaj, zapale za oko, kako da kažem. Pogotovo sad, ne, kažem opet, stvarno je totalno slučajno bilo kad me koleginica me fotografisala za slike, zapravo za te neke autoportrete. I, ovaj, i nešto to bilo prilično izbliza. Ja sam shvatila da mi se u očima reflektuje, ne znam, u tom trenutku mislim da je bio prozor, pa pošto smo mi, ja sam na fakultetu bila u Knez Mihajlovoj, pa smo gledali Kalemegdan odatle, pa prozor, pa Kalemegdan, pa refleksija Kalemegdana u očima i to mi onako, kažem, slučajno ispalo i pogledala sam i rekla sam kao, wow, vidi, ovo može dobro da bude. Kad sam nekako tražila temu kojom ću se baviti,
Tako da onda sam tražila kao ajde fotografiši mi samo oči. I onda smo stajali tu iznad tog prozora i onda smo se samo fotografisali, pa su tu ispale različite refleksije svetla, ne znam, prozora, opet tako toga. Ja sam onda krenula time da se poigravam, onda sam probala da proučavam refleksiju u tuđim očima, onda sam shvatila da oko može da igra ulogu ogledala, kao glatka reflektujuća površina, onda su tu došle naočare i tako jednostavno sve nekako krenulo tim tokom. Tako da mislim, samo otkriće, ja ne verujem sad baš da neki umetnik, mislim, možda neko da, ali ne verujem baš da je to u startu samo tako, sedne i kaže, aha, super, evo sad baš slikaću to zbog toga i zbog toga. Mislim da to nekako dođe u početku slučajno, a onda kasnije to krene da se razvija i vi prosto počnete da pravite neku svoju priču iz ovog ili iz onog razloga i onda tako to nekako krene, bar tako kod mene, to je bio razvojni put Bore Schneidera što se mene tiče. Koja boja očima se najviše sviđa? Ili barem koja je najlepša za slikanje? Pa zanimljivije su svetle oči, plave ili zelene. Zelene zato što su one i brown, i znači imaju i toplih i hladnih tonova, i od zelene imaju malo i, da kažem uslovno rečeno, plave, ali opet imaju i brown i crvene i tako nekih različitih tonova, a u plavima se dosta dobro reflektuje, jer valjda su svetlije pa onda zbog toga, ali one imaju širok dijapazon sivih, plavih, mislim bukvalno raznoraznih, tako da rekla bih zanimljivije su, mada sam slikala i plave i brown i zelene i tako, bilo je svega. I se bavili samo ljudskim očima? Da, da, samo ljudskim očima, da. U jednom slikama sam vidio, zato pitan neko možda bilo. Ali jeste mi još jedno pitanje, se bavili, jeste slikali nekad oči na kadaveru? Ne. Nikad? Ne. Zbog sjaja, zbog čega, niste bili u prilici ili? Pa nisam bila u prilici, verovatno. Nisam. Zašto oči i usta? Zašto oni nikad nisu konstanta, ni usne, ni oči, pogled može biti drugačiji, što ste rekli, svetlo, ne znam, usta će da slažu, da kažu svašta i još koješta? Pa, usta, ja mislim, zbog materializacije. Upravo zbog toga što su usta, kako da kažem, mogu biti, mislim, ajde da kažem, ja generalno, ta usta koja sam slikala, to su usta moje sestre, nisu čak ni moja. I nju sam maltretirala da je fotografišem u različitim pozama, sa različitim karminima, bez karmina, ovako ili onako. I jednostavno, ona ima, barem što se mene lično tiče, lepa i puna usta i sviđala mi se struktura opet koju sam mogla da proučavam na njima. I s druge strane, usta su na neki način i seksualni objekat, ajde da kažemo, bez, kao i verbalni, ali vi se... Kao i oči. Pa kao i oči. Tako da možda i zbog toga. Mislim, na neki način. Mislim, vi se ljubite, znači muškarac i žena, a s druge strane majke ljubi svoje dete ili pozdravljamo se poljupcem, bar smo se pozdravljali do sada. Tako da jedemo, jel? Pijemo. Usta su organ gde se mnogo toga dešava, na neki način. Možda
sam i zato razmišljala o njima na taj način, da ih uvek ovečem. Kažite mi, pošto ste vi spoj, kako ste rekli na početku naše priče, i ravnice i negde brda, koja vam energija više prije, a da nije brda? Brdo. Pre brdo nego ravnica, mogu slobodno da kažem. Ali kad bi me neko pitao, more. Što se mene tiče, dve zime za jedno leto, i ako bi mogla da imam neko more, to bi za mene bilo fascinantno i onako savršeno. Sneg ne volim da vidim uopšte i vrlo se radujem svim ovim pomerenim meteorološkim uslovima, kada je zima topla, kada ne pada sneg, i kao što rekoh, za mene je tako energija mora nešto što mi se najviše sviđa, iako na moru nisam živala. Ko od gledalaca i onih slušalaca bude došao u onaj lepi grad na Begiju i bude od 15. do kog? Do 25. marta. 15. do 25. marta bude posetio izložbu Iza ogledala, da. Moći će za početak, ukoliko bude došao na otvaranje, zbog epidemioloških razloga, jel, otvaranje će biti zapravo tokom celog dana. Ja ću biti u galeriji od 12 pa nadalje. Mislim da će u ponedeljak i dalje biti radno vreme galerije do 8. Ne mogu da kažem da ću možda baš biti do 8, ali sigurno ću jedan duži vremenski period da provedem u galeriji, tako da u ponedeljak će ljudi moći da imaju vođenje kroz izložbu sa umetnicom, moći će da me pitaju šta, ukoliko imaju neka pitanja vezano za slike, možemo da ih komentarišemo zajedno ili da razmatramo šta je umetnica htjela da kaže ovom slikom i šta je ona predstavlja. Ali ako ne, svakako svi su pozvani da dođu bilo koji drugi dan u galeriju. Izloženo je 13 slika i 7 kolaža, mada su neke slike i kolaži, pošto se ja bavim kombinovanom tehnikom, tako da ćete videti i kolaž na slici, i olovku, pastele, ne znam, zlatne listiće, srebro, tako, svašta nešto u svakakvoj kombinaciji. I verujem da će vašim gledaocima biti zanimljivo da posete jednu takvu izložbu koja možda nije baš, nije standardna, a opet možda će moći da razumeju, eto, slike, i da im se prosto dopadne to što bi mogli da vide tamo. Znači, od 15. do 25. marta obiđite Savremenu galeriju u Zrenjaninu, vidjet ćete svašta interesantno. A za one koji ne mogu da odu u Zrenjanin iz razno raznih razloga, je li ima neko mesto u Beogradu ili gde već, gde bi mogli da pogledaju to kada se završi zrenjaninska izložba? Je li negde izloženo ili je to duboko sakriveno negde iza ogledala? Pa, dosta slika, mislim dosta, nekoliko slika se nalazi u atelje ovde u Peruar centru, i slika i kolaža, odnosno nalazit će se kad ih budem vratila. Onda ima jedna moja slika, je u, da kažem, to je concept store Fabulous Living by Una, takođe na Slaviji. A dosta njih je kod mene kući, u stvari u različitim kućama, ali hoću reći, u školi je najveći broj, mislim, određeni broj slika koje ljudi će moći da pogledaju, i naravno, ukoliko ih neka zanima, svakako mogu da me kontaktiraju i mogu da im pokažem. Dobro, ali to je i prodajna izložba, tako, slike su za prodaju? Jeste, mislim, svaka izložba je prodajna, mogu to da kažem. Bar moja.
Dobro, pitam, reku, da si ni našao neki mecena koji je već ove iskeširao za određene... Kamo sreće, uglavnom kupuju mrtve slikare. Bar ovi naši, ovaj, ili kako se zove, jako skupe ili mrtve, pa mislim možda bi za početak trebalo da pogledaju nekog živog mladog ili mlađeg ovaj slikara i možda da kupe neke njihova dela dok ne postanu upoznati i mrtvi slikari, nego ovako da malo požive dok stvaraju svoje slike. Da guksne sad imate dva rješenja, ili da podignete cijenu slikama ili da se deklarišete kao mrtvi, tako da... Pa ne znam, možda... Ono prvo je možda bolje rješenje, da. Pa ne znam, možda deklaracija da sam kao mrtva, možda i to nije loše. Možda će onda, ovaj, da, možda ću da povučem nogu pa će kupiti neku sliku. Šalim se, naravno, ovaj. A, svakako, za slikanje je dobro da prodaju svoje slike upravo zato da bi mogli da prave nove, ali ovaj, slike jesu na neki način kao deca, pa onda teško ih je pustiti u svet. Kada ste spomenuli, slike su vam kao deca, pošto svaki roditelj, bez obzira što će reći sa osim i deca draga, uvijek postoji ono najbliže. Kažite mi, koja je vaša slika vama najdraža? Pa uglavnom uvek poslednja. Ovaj, tu koju sam nedavno naslikala. Ali... Će biti ona u Zrenjanju? Hoće, hoće, da. Dođite u Zrenjanju da vidite... Da vidite sliku. Najdražu sliku gospođice Mirjane Đošić. Da, sliku, trenutno najdražu sliku iza ogledala. Ali šalim se, da, postoje neke slike koje su se nekako teško rodile, kako da kažem, i onda su se duže stvarale ili su imale neku mentalnu predistoriju, ne moralo da znači da sam ih dugo slikala. Ovaj, i onda su mi na taj način, ne mogu da kažem dragi, nije dragi, ali imam posebno posebno emociju gajim prema njima, ajde da kažem, zato što znam kako su nastale, u kom su trenutku nastale, šta se tada dešavalo, recimo dok sam to slikala, kako sam se možda osjećala i tako to. Ili koji je trenutak bio kad sam fotografisala motiv za sliku, gde je to bilo i mislim zašto me to veže. Tako da nešto stvarno ovaj... jeste, na taj način mi je drago, ali opet na nekim slikama sam nešto novo otkrila, nekako ih drugačije stvarala, jer umetnost je baš zbog toga jako zanimljiva, zato što čim prestane da bude zanimljiva, znači da nešto ne radite kako treba. Da je to postala rutina i da morate naći neki nešto novo i nešto zanimljivije. Bar mogli bi da kažem da je to opšte stanje sa slikom. Ovaj, i da jednostavno ne treba upadati u kliše. Tako da bez obzira što možda deluje da je to nešto, da je motiv sličan ili da je, ne znam, ovako ili onako, moram da kažem da sam na svakoj slici naučila nešto novo ili da mi je na svakoj slici nešto bilo teže od prethodne ili jednostavno tako funkcioniše umetnost da uvek nekako je nova, drugačija, bar samom slikaru, a nadam se i posmatraču, i ovaj, da se trudimo da nekako da prosto da bude nova. Eto, to je možda prava reč, i drugačija. I svima zanimljiva meni i zanimljiva onom koje posmatra. Koliko ima erotike u kreaciji? Znači dok se slika, dok se radi, dok se to oblikuje, dok se ti kolaži lepe. Hmm.
Pa nisam sigurna da ima erotike u tome. Mislim, može da bude erotično nekom ko posmatra sa strane, možda. Jer to je komentar kao slikarka, kao super. Mislim, to je profesija kao i svaka druga. Možda ne baš kao svaka druga, ali nije kao da si ekonomista, na primjer. Ne znam, ali je opet profesija. Meni je to fizički posao. Mislim, zaista ne mogu da fizički i prosto pre toga mentalni. Jer nekako dok ja stvaram, ne mogu da kažem da je meni erotsko, ali kažem možda može da bude nekome ko bi me posmatrao sa strane, da vidi da njemu to deluje senzualno, ali kažem meni nije. Bez obzira što ste i sami rekli da su motivi i manje više seksualni meni subjekt. Dobro, da, ali to je kad se slika završi, a ne u momentu samog njenog stvaranja. Mislim, kada je ja slikam, ne mogu tako da je doživljavam. Mislim, bar ja je tako ne doživljavam. Dobro, ako nema erotičnosti, koliko ima ljubavi u tom kreiranju? Ili je sve samo fizika? Ne, ljubavi ima, pa naravno da ima. Pogotovo kažem, sad se zavisi kako slika krene. Slika, mislim, možda će ovo zvučati čudno, slika ima svoj život. I sad, dok sam bila mlađi umetnik, mislim, na fakultetu ili baš dok nešto ne možete da postignete, vi se sa tom slikom prosto rvete nekako. I sad vi krenete na jednu stranu i vučete tamo, a slika prosto neće tamo. I slika vuče na drugu stranu. I sad tu treba naći neki balans da slika ne ode gde ona hoće, nego da je tu negde prosto iskombinujete i da to da bude onako uglavnom kako vi hoćete. E sad, kad imate više iskustva, onda uglavnom slika ide onako kako ste vi zamislili. Znači, kako vi hoćete, ne vuče vas slika, nego vi vučete nju. I to je, kažem, fizički posao, da jeste, ali i mentalni, prilično. Zato što vi ulažete toliku energiju u stvaranje te slike, da jednostavno tu ne može da nema ljubavi u tom stvaralaštvu.